Zrenjinski edukativni centar realizuje projekat pod nazivom Uvođenje rodne perspektive u sektoru bezbednosti na lokalnom nivou, identifikovanje potreba marginalizovanih grupa žena, uz podršku misije OEBS-a u Srbiji i Švedske razvojne agencije. Projekat ima za cilj integrisanje rodne ravnopravnosti u sektor bezbednosti. Cilj je u stvari da se vide ti specifični rizici po bezbednost žena, a pre svega rizik od rodno zasnovanog nasilja kao jednog društvenog problema i kao jednog rizika za bezbednost čitavog društva. Ono što smo mi uradili u prvoj nekoj fazi ovog projekta jeste da smo u stvari izlistali šta su to rizici, šta žene u našoj sredini prepoznaju kao rizike, i to smo sprovele istraživanje. Rezultati tog istraživanja uz analizu svih lokalnih strateških dokumenata i kvalitativne rezultate koje smo dobili kroz fokus grupe biće dostavljeni na kraju svim institucijama u lokalnim sredinama opštine Zrenjanin, Sečanj i Nova Crnja, gde se ovaj projekat realizuje. Nakon ovoga dalji planovi su naravno sledeća ovakva radionica treba da se održi u opštini Nova Crnja i onda dalje da predstavimo rezultate istraživanja. Najznačajnije su specifičnosti koje se odnose na pol, bezbednost žena, ali će ujedno i prepoznati razlike u okviru grupe žena u zavisnosti od toga gde žive, koliko imaju godina, da li su zaposlene ili nezaposlene i ostale bitne stvari. Cilj današnjih prezentacija je da se lokalnim samoupravama, znači ne samo lokalnim samoupravama u Zrenjaninu, nego drugim lokalnim samoupravama u kojima se ovaj projekat realizuje, da se približi tema Nacionalnog akcionog plana 13-25. Prvi akcioni plan je bio završen 2015. godine, drugi akcioni plan usvojen 31. maja 2017. godine, njegova primjena traje od 2017. do 2020. i ima za cilj da se praktično obezbedi implementacija rezolucije Saveta bezbednosti 13-25 žene, mir, bezbednost u Srbiji. Ono što su rezultati evaluacije, da tako kažemo, prvog akcionog plana pokazali, da postoji nedovoljna primena i nedovoljno razumevanje i nedovoljna prepoznatljivost ovog nacionalnog akcionog plana na lokalnom nivou, tako da je ovaj drugi NAP praktično svojim aktivnostima i rezultatima više fokusiran i usmeren na lokal, znači šta rade lokalne samouprave kroz lokalne savete za bezbednost, njihove lokalne akcione planove za primjenu, da kažemo, ciljeva i rezultata postavljenih u rezoluciji 13-25. Situacija u Srbiji je raznolika, rečeno je u Zrenjaninu na prezentaciji. Postoje lokalne samouprave koje imaju savete za bezbednost, ali postoje i one koje nemaju jer zakonom nisu obavezne da imaju lokalni savet za bezbednost. U multimedijalnoj sali ukazana je složenost pojma bezbednosti, odnosno koliko aspekata bezbednost ima. Kad mi kažemo bezbednost, mi mislimo na neka pitanja koja su nekako izvan našeg domašaja, ali u stvari svaki građanin i građanka može da utiče na to da bezbednost u jednoj zajednici bude bolja, ako posmatramo bezbednost iz tog ljudskog ugla. Iako sagledavamo i šta je to ekonomska bezbednost, zdravstvena bezbednost, ekološka i naravno ovaj aspekt lične bezbednosti, kako se mi svi kao građani i građanke osjećamo u svojoj zajednici, to je veoma važno prilikom planiranja nekakvih aktivnosti za povećanje bezbednosti u jednoj zajednici. Pa žene su ugrožene, one prvo same smatraju da su ugroženije, ne samo zbog situacije i okruženja u kojem žive, nego i zbog rodnih uloga. One mnogo više, u većem procentu trpe nasilje i u porodici i na javnom mestu. Čitavo društvo i pojedinci moraju da utiču na uklanjanje stereotipa i predrasuda, da preventivnim merama, pored represivnih, utičemo na smanjenje uzroka nebezbednosti za žene u okruženju.